Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću snimati video o sočivima. Dosta vas mi je tražilo ovaj video, tako da sam odlučila sad da ga snimam. I da, pre nego što počnemo, zapratite me na Instagramu, eto, tu ću opisati. Pokazat ću vam kako ja to stavljam sočivo u oči i kako ih izvadim iz očiju. I pričat ću vam onako... uglavnom pričat ću vam o tome, ne znam sada da objasnim. Ali, uglavnom, shvatit ćete u toku videa. I moje kose u ovom videu jako krim, zato što je negde pravo, negde uvijeno. Ali dobro, šta se radi sada? Ja ću prvo vam pokazati kako ja to stavljam s očeva i kako ću ih izvaditi. Uglavnom, tu su moje s očeva u ovakoj sukotici. Ovo je voda za njih, ja koristim jednu bolju, ali pošto je vanredno stanje i sve to znate, ne mogu da odem u drugi grad da kupim vodu. Vodu? Uglavnom ovaj rasad za sočiva, koji ja inače koristim, tako da moram ovaj da koristim za sada. Ali uglavnom nije to toliko bitno. E sada, ovdje je za levo oko, ovdje za desno. Ja ne znam stvarno kako ću sada da stavim kad nemam na gledalo, moram u kameru da gledam. Ali dobro, potrudit ću se. Uglavnom, bitno vam je da su vam ruke skroz čiste i oprane. Ja sam ih preoprala pre nego što stavljate sočivi, ih operite. Zato što ako su vam prljave ruke, onda će mnogo da vas peca oko. I onako, bukvalno ćete preplakati. Tako da, idemo. E, ja ću sad da budem malo stručna. Ako uzmite sočivo na vaš... uzmite sočivo na vaš kažiprst. Ovako. I povucite ovaj donji kapak ka dole. Neki povukao i ovaj gornji, ali ja se posle tako uplašim i ne bi mogla da stavim sočivo. I stavite na ovo belo pored oka i onda samo zatvorite oko i stavit će se tu gde treba. Inače, ako nemate dovoljno suza u oku, moguće da će vam sušiti se sočeva i možda će nekad ispasti. Zato imaju kapi da se kupe, meni to ne treba. Meni bukvalno i prekomerno suza i oči. Sad ću da stavim desno i posle ću da vam pokažem kako ga skidam. Znači, moram da se približim. Povučite kapak i stavite. Da, sad ih malo smotano stavljam. Zato što ne mogu baš lijepo jer moram da se gledam u kameru. Uglavnom da, stavila sam sočiva i sad ću... koje da vam pokažem. Dobro, pošto mi je desno, već probam ovakvu kameru kada se gledam da ga stavim. Lijevo ću da vam pokažem. Znači, povučite sa donji kapak. I samo sa ova dva prsta povučite sočiva. Ovako. Ja sad moram da ga vratim nekoliko u vodu da bi ga ponovno stavila. Neki je ovako povuku dole sočiva i izvade, ali ja tako ne umem. Tako da ima dosta načina da se stavlja i skida i sočiva. Ali meni je ovako iskreno najlakše. Evo, ponovno ću da stavim. Uglavnom...
Da, eto ga, iskreno, nije neka filozofija. Tako da, nadam se da sam vam pomogla, da ste naučili. I, da, sad ću da vam pričam onako o sočivima. Ja ovaj rastvor za sočiva treba da mijenjate svaku noć, ono kada skinete sočiva. Ne treba da budu u istoj vodi. E sada, pošto bi ovaj video, da samo ovo kažem, bio previše kratak, pričat ću vam o mojoj, to da nazovem, evoluciji sočiva. Ja sam počela naočare da nosim, mislim, u prvi razred ili drugi, ne znam tačno. I nosila sam ono onako baš cringe naočare, ali dobro, to sad nije tema. Imate ono video, one prve videe, takve naočare sam nosila. I ja sam naočare neprestano nosila do petog razreda, ja mislim. Onda su mi stvarno naočare sadile i zamrzela sam ih bukvalno. I ja kada sam otišla kod očnog na pregled, ja sam ga pitala da li imaju za moju dioptriju ono sočiva. I oni su rekli da nemaju ovakva mekana sočiva, već imaju tvrda sočiva ili staklena. I ja bukvalno nisam ni znala koja je razlika između toga. Ja sam rekla ono može samo kad se sočiva samo naočare da ne nosim. I ništa on poručio ta sočiva, a nisu imala meka, zato što je meni dosta velika dioptrija i onda nemaju ona mekana sočiva za moju dioptriju. I sada ja ono otišla kod očnog i oni meni pokazuju kako da istavljam i ništa kod njih i to je bilo sve dobro. Ono prvi put sam se isplakala ko retar neki i ništa, tu sam ih ono dobro stavila. I sad ta sočiva su morala tačno na zenicu da se stavljaju, bila su jako, jako mala. I morala su, znači, ovo kada gledate tačno na zenicu da ih stavite i to je jako, jako teško bilo. Zato što onako oko treperi kad stavljate tačno na zenicu i ono, bukvalno se i vi sami plašite i još kad znate da će da boli. Ta sočiva, koliko god sam ih ja dugo nosila, nisam mogla da se naviknem, već su me bolele oči od njih. I ono kad bi stavili, morala bi barem 15 minuta da gledam ovako u pod, da bi se ta sočiva namestila. I ja sam morala, ujutro sam išla u školi, morala sam bukvalno u pola šest da ustajem da bi ja stavila ta sočiva, nekad ih i ne bi stavila. Zato što ono, ne bi mogla jednostavno, ja ih stavim, ali ono, pocrveni mi oko, pucaju mi kapilari i ono, bukvalno ne znam od čega, ali mnogo grebu ta sočiva. Ja nisam mogla nikako da se naviknem, ta sočiva su na godinu dana. I ja tih godinu dana, možda sam i sve ukupno mjesec dana nosila, sve ostalo naočare, zato što nisam mogla da se mučim, ja bi ono otišla u školu. Prvi, drugi čas mi je sve dobro, treći čas ono, boli me oko po crveni, ne mogu da gledam pravo. S tim sočivima, kada ih tek stavite, ne možete da gledate pravo, već dole. I meni bi se to desilo u školi, onako baš bi bilo cringe, jedno sam morala da ih izvadim još u školi i stavila sam ih u nekoj kesici, ne znam nija. E, uglavnom, stvarno su mi pravile problem i većinom ih i nisam nosila. Zatim, posle tih godinu dana, ja sam otišla opet kod očnog i rekla sam im da neću više da nosim ta sočiva, niti sam ih nešto mnogo nosila. A oni su ta sočiva meni preporučili, prvo da bi mi se kao brže popravila dioptrija, jer od naočara baš i nije moglo da mi se nije nešto napredovalo. Tako da oni su mislili da će od sočiva. Ali ta sočiva stvarno kod mene nisu išla. Znam dosta dece koja stavljaju ta sočiva, ali ja stvarno nisam mogla da se navikam na njih. Tako da oni su rekli kao ništa onda naočare. I ja sam ih tu pitala da li mogu da nađu nekako ona mekana sočiva. Rekli su da kao znaju neku firmu koja proizvodi mekana sočiva za veće dioptrije. Oni su ih nazvali i rekli su im da imaju. Ja ono sva srećna, super. I onda su mi stigla ta sočiva i sestra me učila ovako kao što sam ja vas. Tako da, eto, u suštini to. Sad sam jako srećna i ni ova moja sočiva nisu baš ona mekana.
Malo su tvrđa, ali uglavnom jako se lako naviknem na njih i stvarno su lagana za stavljanje i bukvalno živim sa njima. Navikla sam se na sočevi sad kad stavim naočare, bukvalno mi nešto teško ovde. Tako da, da, ne bih smela toliko da koristim telefon, ali ja se toga baš i ne pridržavam. A trebalo bi da se pridržavam, ali dobro. Tako da, da, uglavnom, ovde nema nešto mnogo toga da se priča. Ako sam nešto zaboravila, dodat ću video, napisat ću tu negde. Ja se nadam da sam vam pomogla i da, inače, mnogo vas me pita kao da li nosiš sočeva u boji, ovo ne, sočeva koje imaju dioptriju, ne imaju da se kupu u boji, ne znam zašto ja sam tražila. Ono, kada sam tad bila pet razlika, kada sam prvi put uzela sočeva, ja sam htjela da kupim plavu boju. I ono, kao da imam plave oči, zato što uklonno to su najlepše oči ovog svijeta. I ja sam htjela to da kupim, ali posle sam shvatila da nemaju. Tako da, da, nemojte više to da me pitate, ne, bukvalno i da nosim sa bojom ne bi kupila brown, sigurno ne bi kupila brown, brate. Sočeva kada se stavljaju, onaj ko se nije navikao da ih stavlja, malo će vam biti teže. Ja sam se navikla bukvalno posle dva dana da ih stavljam i onako, potrebno mi je bukvalno minut da ih stavim. Ako imate, kako se zove, nokte velike, nećete baš moći da funkcionišete sa sočevima. Zato što znam, ja ranije sam lepila nokte, mnogo sam to voljela, sad mi je to onako... mnogo sam ih voljela i onako nisam mogla da skidam sočeva sa njima. Jer ono, izgredla bi bukvalno cijelo oko. A za te sa noktima, ima neka spravica i to kao staviš za oko i povučiš i izvaditi sočivo. Ali gledala sam na TikToku, dosta njih to koristi i onako bukvalno izgleda kao da će celo oko da im ispadne s tim, tako da ja to iskreno ne bih koristila nikako. Tako da ta ovdje nema šta više da se priča. To je bilo to. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, lajkite ga, šerite, komentarišite i subscribe se na moj kanal. I da, to je to, nadam se da sam vam pomogla i pišite mi u komentarima neke ideje za video jer ja stvarno nemam blage veze šta bi da snimam. A onako baš mi je dosadno i želim da snimam nešto u karantinu, tako da, da, to je to. Ćao!